paketa knjiga zakona. Izvolite. Sad će Aleksandar, je li tako? Čestitam, svaka čast i hvala vam. Kovače Vojin, nije? Zvonko Golik, čestitam Zvonko. Čestitamo sad. Komplet. Ristić Petar. Čerka Marina. Marija Ristić, to si ti, vidim ovdje dole ispod piše. Stevan Berlanček, nije došao. Borko Gajić nije došao, što? Čestitam Borko. Đorđe Petrović, Andrej Petrović, Uroš Petrović, Bogdan Marković, Merijam, Silvana, Bojan Paunović. Znači, rade Đorđe Petrović, planinarska orijentacija. Da vidimo kako se orijentišete ovdje na bini sada. A na kraju svi dostanete i svi izađemo ovdje da se slikamo zajedno. Đorđe Petrović, Meri, slobodno mu čestitaj ti. Čestitat ćemo i ja. Vidite, mlada generacija, možete sve na bini danas da vidite šta radimo, kako smo radili i kako ćemo raditi u budućnosti. Andrej Petrović. Brže, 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 brže. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Znaš tamo da trčiš dobro, ajde i ovdje. Uroš Petrović, ajde Urke. Nije Uroš. Nije. Nisi mu dao da dođe. Bogdan Marković. Merijam Štula je ovde. Silvana Gajić. Boris Petković, Milo Štula, Mišo, zameniče. Ajde, eto, Miki. Davor Lunganović. Aleksa Vasiljević. Srđan Kečenović. Luka Trifunović. Anđela Grujić. Anđela. Ajde, Anđela. Aleksandra Grujić. Slobodno kaže jače, čuo sam te, imaju bebu. Bravo, naslednici. Naslednici planinarskog društva. Znači, radimo i na tom polju, vidite, ne stojimo. Ovdje, na sebi. Samo češće idete na sto gore, ne sekirajte se ništa. U našu divljinu. Ararat 2021. Petrović Zoran. Legendo, izvolite. Čestitam za kik. Borko Gajić. Mora da primi, dođi Borko. Evo ga. Samo da znate, ne dobija dve knjige, dve zahvalnice. Mi vodimo računa strašno u svemu tome. Šta će, Borko, mi se ljutiš. Jer ti bi ostao ceo dan ovdje na bini. I ti i ja, do duše. Ajde, ja sam tu. Selena Janković. Selena, izvolite. Klaseta knjiga da. Znači, popeti se. I jedan veliki uspjeh. Selena, hvala najljepše.
Anđelka Stojanović. Anđelka. Kako se mi lako penjemo, vidite, sve figi, gledajte kako su lepe, ne znam ko je lepši od koga. Tijana Stajić. Ne povlačim se nikad. Marija Magdalina. Da vidite vi Mariju gdje se ona popela, pogledajte. A? Poštovana publiku, moram da vam kažem da je ovo malo dete izašlo na 4800 metara na Araratu u Turskoj, jedinstven slučaj. Jedan veliki aplauz za Mariju. Ne sekiraj se. Stole Milivojević. Pošto imaš Bojana, Bojana. Pošto imaš na dva. Stole. Ajde Stole. Dragana Šegović. Dragana, izvolite. Ovo su učesnici koji su, da ne kažem, maltene na svim akcijama učestvovali, koje ću sada da prozovem i hvala vam na svemu, zato što su svoje slobodno vreme usresredili. Hvala gdje treba, tako Bojana. Meni se Bojana na... Proziva me non stop, moram. Tanja Zlatković Mikić. A, lepo ime imaš, Tanja. Lepo izgledaš, lepo. Bili smo zajedno na vakcini. Bojan Marković. Bojan nas prati, slika, snima, špijunira, sve nam radi. Izbacuje snimke, sve živo. Milan Marković. Milanče. Daniel Rašić. Evo, prisutam. Nek se pripremi Daniel. Plaketa knjiga. Dobro. Sačkaj samo. Daniel. Čigra, vatra. Neva. Igor Dragović. Igore. Nek se pripremi Kristina Petrović, Danijela Pešić, Vladimir Popov. Samo kažem čestitam ti, hvala, neću više imena da spominjem. Ući ću u problem. Daniela, hvala puno. Vladimir Popov. Nevena Milikić. Da tu, izvolite.
Šta su sportisti? Ona ima troje lepe dečice, ženske, tako da imaju na koga i da se ugledaju. I one svakako. Čestito. Hvala. Izvolite. Hvala vam. Danijela Dinić, Snežana Radojković, Darko Stević, prozivam da se pripreme, da idemo brže. Danijela Dinić. Kaži mi da ne pobrkam ponovo. Snežana Radojković. Ide, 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 Sneža, Sneža. Ajde. Ona se spremila za sto već, vidim, ono bundu, bundala se, nema sve. Darko Stević. Darko. Srđan Božinović. Zoran Vladić. Zoki, Zoki. Zoki Zorule. Naš pratioc uvek u svemu. Sve što treba. Hvala ti najlepše. Ksenija Vukić. Ksenija. Jesi došla, Ksenija? Knjiga i zakon. To, sportista, gledaj, skijaš, alpinista, sve živo. Hvala najlepše. Zato ja ovo nisam dao nikom da vodi ovde, nego ja samo. Nemanja Kostić. Borko bi ovo pojeo sve. Dejan Radulović. Jasmina Milošević. Vlada in sport. Dobro, strpljivi još samo malo. 72. brigade specijalne operacije Pančevo. Specijalne brigade, da ne kažem, često dolaze na pripreme na planinu 100. Tu je Miroslav Talijan, brigadni general koji je dolazio, Dragan Kuzet, potpukovnik i Bojan Rajić, kapetan. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem, kao što je i vatrogasno društvo iz Bora, koje non stop dolaze gore, na pripremama su i specijalne druge jedinice operacije i bespilotne letelice i ostalo, tako da ipak stoje planina za pažnju. Hvala ti, najlepše. Hvala vama i na pomoć. Ja sam sve stavio na ovaj paket. Zahvalite vam. Sve u redu. Hvala vam. Nema veze. Hvala vam. Hvala i vama, najlepše. Branislav Stojadinović, to je načelnik MUP-a u Boru, koji nam stalno daje podršku. Znam, nisu tu, njima ćemo dati isto posebno priznanje, jer kad god nam zatrebaju bilo čemu što se tiče toga, oni su nam uvek pri ruci. Planinarski savez Srbije, Iso Planić, predsednik, molim vas. Da li je došla Svetlana Veljković? Svetlana? Da videh vas ovde. Nego iza brane, Filipović. Ja. Znači, Planinarski savez Srbije, generalni sekretar Svetlana Veljković. Svetlana, hvala kao i do sada i na sada ovoj velikoj pomoći. Uvek nam je vaša pomoć dobrodošla. Jer vaši saveti su ipak najteći, mi predsednici smo tu koji dolazimo, odlazimo, a vi uvek trajete. Pa kako neće trajati, pogledajte kako je lepo. Pa kako neće trajati? Pa to, mi negujemo ovakve devojke, žene, lepotice, vidite. Moramo da negujemo, da bi opstali što duže, a mi što pre da bi otišli, ili tako? Nije dobro, ali nema veze. Ilija Knežević, jel? Tu i to je. Znači, Planinarski savez Srbije, Ilija Knežević, član upravnog odbora.
Bojana Paunović. Ovde sam odvojio na sastanku upravnog odbora jednu ekipu koja je stvarno zaslužila i doprinela u ovom mandatu ranijem, a i ovom mandatu kojem sam ja već, Borko, koliko 6 godina ovde, da proglasimo i, da kažem, najbolje sportiste, što je red svake godine i pri kraju ove sezone. Znači, Bojana Paunović je naš sportista. Hvala ti puno. Kao što si do sada. Ovo je bilo odlično. Moram da kažem da je bilo odlično. Anđelka Stojanović. Andrej Petrović, junior. Malopređašnji sponsor, gospodin Mile Radić, je za najmlađeg uspešnog sportistu u kategoriji juniora dao i voucher u iznosu od 5000 dinara da može da se u njegovom butiku malo zanovi. Andrej, dođi. Kao što ste malo pre čuli, Borka Gajića, naš najmlađi takmičar, najuspešniji, Marija Magdalina. Gledajte šta je. Za sve ovo što sam i ja ovde, zaslužni su moji drugari koji mi uvek pomažu, upućuju. Ja sam u sportu 50 godina, međutim, planinarenjem se nisam bavio. Dosta bio sam atletičar, bavio sam se atletikom, bio sam u reprezentaciji 5 godina, i košarkom i drugim sportovima, međutim, Ivan Ćosić je zaslužio povelju legende planinarstva. Ivane, ide Ivane. To su moje 3 pratilje koje mene prate kroz ovaj moj rad. Treći je, da kažem, legenda planinarstva, kao što ste i malo pre čuli branu, Borko Gajić. Borko, hvala ti puno. Vi sami znate, Borko, ovu celu istoriju planinarstva, nasledno i njegov otac, i svi, bio i predsjednik društva. Borko, ovo
sve radi i ovo društvo, moram da kažem, je i opstalo, zato što Borko nije sujetan, uvodi polako pojedince u ovo planinarsko društvo da bi ga obnovili i da bi podmladili. Vidite, to je naš cilj i naš plan. Nema sujete kod nas. Svi mogu da dođu, dobro došli u ovo društvo, a moram da kažem na kraju, red i rad, disciplina postoji, jel vidite? I bez ovoga društvo ne bi postojalo. Jer je bilo na granici propadanja, gde moram da kažem, nismo imali struju 5 godina, put nismo imali, grejanje nismo imali. I plaketa knjiga zahvala. Zobre. Sad ću, Aleksandar, je li tako? Čestitam, svaka čast i hvala vam. Kovače Vojin, nije? Zvonko Golik. Čestitam, Zvonko. Čestitamo sad. Komplet. Ristić Petar. Čerka Marina. Marija Ristić, to si ti. Vidim ovde dole ispod piše. Stevan Berlanček. Nije došao. Njen otac se preminuo. Stevan Berlanček. Nije tu. Zvonko Trifunović. Borko Gajić nije došao. Šta? Čestitam Borko. Đorđe Petrović, Andrej Petrović, Uroš Petrović, Bogdan Marković, Merijam, Silvana, Bojan Paunović. Znači, rade Đorđe Petrović, planinarska orijentacija. Da vidimo kako se orijentišete ovde na bini sada. A na kraju svi dostanete i svi izađemo ovde da se slikamo zajedno. Đorđe Petrović, Meri, slobodno mu čestitaj ti. Mlada generacija, možete sve na bini danas da vidite šta radimo, kako smo radili i kako ćemo raditi u budućnosti. Andrej Petrović. Brže, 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 ajde, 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 ajde. Znaš tamo da trčiš dobro, ajde i ovde. Uroš Petrović. Ajde, Urke. Nije. Nisi mu dao da dođe. Bogdan Marković. Merijam Štula je ovde. Silvana Gajić. Boris Petković, Milo Štula, Mišo, zameniče. Ajde, eto, Miki. Davor Lunganović. Aleksa Vasiljević. Srđan Kečenović. Luka Trifunović. Anđela Grujić. Anđela. Ajde, Anđela. Aleksandra Grujić. Slobodno kaže jače, čuo sam te, imaju bebu. Bravo, naslednici. Naslednici planinarskog društva. Znači, radimo i na tom polju, vidite, ne stojimo. Uopšte, na sve. Hvala. Samo češće idete na sto gore, ne sekirajte se ništa. U našu divljinu. Ararat 2021. Petrović Zoran. Legendo, izvolite.
čestitam za kik. Borko Gajić. Mora da primi, dođi Borko. Evo ga. Samo da znate, ne dobija dve knjige, dve zahvalnice. Mi vodimo računa strašno u svemu tome. Šta će, Borko, mi se ljutiš. Jer ti bi ostao ceo dan ovde na bini. I ti i ja, do duše. Ajde, ja sam tu. Selena Janković. Selena, izvolite. Klaseta knjiga dva. Znači, popeti se. Anđelka Stojanović. Anđelka. Kako se mi lako penjemo, vidite, sve figi, gledajte kako su lepe, ne znam ko je lepši od koga. Tijana Stajić. Ne povlačim se nikad. Marija Magdalena. Da vidite vi Mariju gde se ona popela, pogledajte. A? Poštovana publiko, moram da vam kažem da je ovo malo dete izašlo na 4800 metara na Araratu u Turskoj, jedinstven slučaj. Jedan veliki aplauz za Mariju. Nisam, ne sekiraj se. Stole Milivojević. Stole. Ajde, Stole. Dragana Šegović. Dragana, izvolite. Ovo su učesnici koji su, da ne kažem, maltene na svim akcijama učestvovali, koje ću sada da prozovem i hvala vam na svemu, zato što su svoje slobodno vreme usresredili tamo gde treba. Tako, Bojana? Meni se Bojana na... Proziva me non stop, pa moram. Tanja Zlatković Nikić. A, lepo ime imaš, Tanja. Lepo izgledaš, lepo. Bili smo zajedno na vakcini. Bojan Marković. Bojana nas prati, slika, snima, špijunira, sve nam radi. Izbacuje snimke, sve živo. Milan Marković. Milanče. Daniel Rašić. Evo, prisutam. Nek se pripremi Daniel. Plaketa knjiga. Dobro. Sačkaj samo. Daniel. Čigra, vatra. Nema. Igor
Dragović. Igore. Nek se pripremi Kristina Petrović, Danijela Pešić, Vladimir Popov. Samo kažem čestitam ti, hvala, neću više imena da spominjem. Ući ću u problem. Danijela, hvala puno. Vladimir Popov. Nevena Milikić. Da tu, izvolite. Šta su sportisti, ona ima troje lepe dečice, ženske, tako da imaju na koga i da se ugledaju. I oni svakim. Čestite. Hvala. Izvolite. Hvala vam. Danijela Dinić, Snežana Radojković, Darko Stević, prozivam da se pripreme, da idemo brže. Danijela Dinić. Kaži mi da ne pobrkam ponovo. Snežana Radojković. Ide, Sneža. Ajde. Ona se spremila za sto već, vidi, ono bundu, obundala se, nema sve. Darko Stević. Darko. Srđan Božinović. Zoran Vladić. Zoki. Zoki Zorule, naš pratioc uvek u svemu, sve što treba, hvala ti najlepše. Ksenija Vukić, Ksenija, jesi došla Ksenija? To sportista, gledaj, skijaš, alpinista, sve živo, hvala najlepše. Zato ja ovo nisam dao nikom da vodi ovde, nego ja samo. Nemanja Kostić. Borko bi ovo pojeo sve. Dejan Radulović. Jasmina Milošević. Vlada in sport. Dobro, strpljivi još samo malo. 72. brigade specijalne operacije Pančevo. Specijalne brigade, da ne kažem, često dolaze na pripreme na planinu 100. Tu je Miroslav Talijan, brigadni general koji je dolazio, Dragan Kuzet, potpukovnik i Bojan Rajić, kapetan. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem, kao što je i vatrogasno društvo iz Bora, koje non stop dolaze gore, na pripremama su i specijalne druge jedinice operacije i bespilotne letjelice i ostalo, tako da ipak stoje planina za pažnju. Hvala ti, najlepše. Hvala vama i na pomoć. Ja sam sve stavila ove plakete, zahvalite mi. Sve u redu. Hvala vam. Nema veze. Hvala vam. Hvala i vama, najlepše. Branislav Stojadinović, to je načelnik MUP-a u Boru, koji nam stalno daje podršku. Znam, nisu tu, njima ćemo dati isto posebno priznanje, jer kad god nam zatrebaju bilo čemu što se tiče toga, oni su nam uvek pri ruci. Planinarski savez Srbije, Iso Planić, predsednik, molim vas. Da li je došla Svetlana Veljković? Svetlana? Da videh vas ovde. Nego iza brane, Filipović. Znači, Planinarski savez Srbije,
generalni sekretar Svetlana Veljković. Svetlana, hvala kao i do sada i na sada ovoj velikoj pomoći. Uvijek nam je vaša pomoć dobrodošla. Vaši savjeti su ipak najpreći, mi predsjednici smo tu koji dolazimo, odlazimo, a vi uvijek trajete. Pa kako neće trajati? Pogledajte kako je reći. Pa kako neće trajati? Pa to, mi negujemo ovakve devojke, žene, lepotice, vidite. Moramo da negujemo, da bi opstali što duže, a mi što pre da bi otišli, ili tako? Nije dobro, ali nema veze. Ilija Knežević je do... Jel? Tu i to je. Znači, Planinarski savez Srbije, Ilija Knežević, član upravnog odbora. Bojana Paunović, ovdje sam odvojio na sastanku upravnog odbora jednu ekipu koja je stvarno zaslužila i doprinela u ovom mandatu ranijem, a i ovom mandatu kojem sam ja već, Borko, koliko 6 godina ovdje, da proglasimo i, da kažem, najbolje sportiste, što je red svake godine i pri kraju ove sezone. Znači, Bojana Paunović je naš sportista i hvala ti puno. I da kako, kao što si do sada. Ovo je bilo odlično, moram da kažem da je bilo odlično. Anđelka Stojanović. Andrej Petrović, junior. Malopređašnji sponsor, gospodin Mile Radić, je za najmlađeg uspešnog sportistu u kategoriji juniora dao i voucher u iznosu od 5000 dinara da može da se u njegovom butiku malo za novi. Andrej, dođi. Kao što ste malo prečuli, Borka Gajića, naš najmlađi takmičar, najuspešniji, Marija Magdalina. Gledajte šta je. Za sve ovo što sam i ja ovdje, zaslužni su moji drugari koji mi uvijek pomažu, upućuju. Ja sam u sportu 50 godina, međutim, planinarenjem se nisam bavio. Dosta bio sam atletičar, bavio sam se atletikom, bio sam u reprezentaciji 5 godina, i košarkom i drugim sportovima. Međutim, Ivan Ćosić je zaslužio povelju legende planinarstva. Ivane, ide Ivane. Thank you.
kažem onda moja žena, ali u svakom pogledu Zoran Petrović koji nas, da kažem, u svakom pogledu prati i u domu i on radi u MUP-u, tako da bilo šta treba oko intervencija i da isprašimo neko gore, tako da nema potrebe. Ne. Hvala ti dok si ti ovde. To su moje tri pratilje koje mene prate kroz ovaj moj rad. Treći je, da kažem, legenda planinarstva, kao što ste i malo pre čuli branu, Borko Gajić. Borko, hvala ti puno. Vi sami znate, Borko, ovu celu istoriju planinarstva, nasledno i njegov otac, i svi bio i predsjednik društva. Borko ovo sve radi i ovo društvo, moram da kažem, je i opstalo, zato što Borko nije sujetan, uvodi polako pojedince u ovo planinarsko društvo da bi ga obnovili i da bi podmladili. Vidite, to je naš cilj i naš plan. Nema sujete kod nas. Svi mogu da dođu, dobro došli u ovo društvo. A moram da kažem na kraju, red i rad, disciplina postoji, jel vidite? I bez ovoga društvo ne bi postojalo, jer je bilo na granici propadanja, gde moram da kažem, nismo imali struju 5 godina, put nismo imali, grejanje nismo imali, vodu. Sve smo to za 2 godine mi svi ovde zajedno odradili i uradili i možemo tim domom da se ponosimo. Imamo domara 24 sata, imamo upravnika doma 24 sata, ništa lepše. Pokušat ćemo i dom da još neku disciplinu uvedemo, da gore podmladimo, da imamo još mlađe domare i tako dalje, ali to je na nama, na budućnosti, gde ćemo raditi. Naš, da kažem, čovek od početka planinarskog društva koji je sa nama i gore koji ima kućicu na planinarskom domu, koji je poklonio nama pored naše kućice, on je zaslužan i dobit će zlatnu povelju legende planinarstva Milija Mićić. Era. Znači, Ero, on nas je učio o svemu, i o sportu, i o pravima koji imaju i planinarenju. O, naučio nas o lepim i lošim stvarima, ne samo o lepim, i lošim stvarima. I šta ne treba raditi. Tako da, Ero, puno ti hvala za sve. Evo ovom prilikom završit ćemo ovu ceremoniju s tim, zbog ove situacije koja je trenutno u zemlji, nismo pravili široku auditorijum proslave, ručak ćemo imati na stolu, doći će gosti koji su sa strane i bit će od našeg rukovodstva pozvani gore, mi ćemo se ovde organizovati sa prevozom i ostalom, pa ćemo da vidimo kako ćemo da idemo gore. Ali, eto, broj je ograničen, šta da radimo, mi se izvinjavamo prvenstveno svima i od srca vam hvala. Evo ovako, dragi planinari, dragi gosti, ja želim da vam se zahvalim u ime svih planinara na ovim plaketama i moram, prosto sam izazvana da kažem, možda po brojkama ovaj klub ima manje žena, ali to ne znači.